Želim da najavim Igora Spasića, softverskog inženjera, ali mnogo važnije našeg osnivača, koji je na neki način otac, ali i sin naše organizacije, koji će nam danas pričati o etičkom kodu. Nekad je bio otac, sad je sin. Bravo, Igor. Dobar dan. Ste me uključili? Okej. Okay. Mat. Mat je bila staroegipatska boginja, simbol neke pravde, ispravnosti, simbol nekakve kosmičke ravnoteže, istine. Ona je predstavljala više koncept nego boginju, slavila se ispravnim načinom života. Predstavljala je nekakve moralne principe kojih su svaki Egipćanin trebalo se pridržava tokom celog svog života. Ona predstavlja isto tako neku vrstu centra, centralne figure njihove religije. I sve se svodilo na to da se ne naruši ovaj balans njen koji ona donosi. Inače, svašta nešto može da počne ili da krene po zlu. Sad, ovo je jedna važna poruka. Staroegipatska civilizacija je jedna od najdugovečnijih, neko kaže da je jedna od najuspešnijih. Poruka je zapravo sledeća. Ukoliko želimo da stvari koje se tiču etike budu važne, neophodno je da ih postavimo na neko važno ili najvažnije mesto u našim vrednostnim sistemima. Nedavni događaj zapravo bio začetak ovog govora. Jedna domaća firma je napravila nekakvo okupljanje koje je bilo onako jedno, da kažem, obično, bez velikih ceremonija, jednostavno okupljanje programera, jedan dan, ono, vikend, bez nekih dodatnih uslovljavanja, oglašavanja i tako dalje. Ja sam pristao na to predavanje i sve je bilo okej. Do onog trenutka kada sam na LinkedInu primetio izjavu jednog od poticanih predavača, gde je napisao da ne želi da učestvuje zato što organizator, dakle ta firma, jedan od njenih klijenata je neka treća strana, dakle, koju on smatra zlom, ukratko. I to me zateklo, je li tako? Ja prvo nisam imao tu informaciju, drugo, onda zapitao sam se logično, da li ja zapravo, ako učestvujem na toj konferenciji, koja je po svim, ono da kažem, mojim merilima bila okej, okay, zaista jeste, da li ja tranzitivno zapravo podstičem tu treću stranu koja je zla i koja je u mom sistemu vrednosti takođe zla, s kojim nikako ne želim da imam bilo kakvu vezu. Sad, tu moja razmišljanje, moja odluka je kratkoročna, je li tako? U pitanju je samo, da kažem, jedno predavanje. No, šta je sa, recimo, samom tom firmom? Šta je sa zaposlenim u toj firmi? Kako oni postupaju u takvim slučajevima kada primete da neke stvari možda ne idu na način kako bi trebalo? Ovo nije prvo, mislim, puno je tu nekih pitanja. Ovo nije prvi put da se uopšte susrećem sa takvim pitanjima. Pre 20 godina sam napisao maliciozni kod koji je direktno povredio emotivno i finansijski ljude i firme. Moja namera, naravno, nije bila da napišem takav kod. Moja namera bila da ja tu nešto pobedim sebe, nekakav intelektualni izazov, želje za učenjem, naravno, potreba za pažnjom koju svi imamo i tako dalje. Ja lično taj kod nisam koristio toliko i meri, objasnit ću koliko. Gde god sam ga postavio, on je bio otvorenog koda, imao je svoje antiviruse, tako da s moje strane ja sam se potrudio da kažem koliko sam mogao da ublažim efekat tog lošeg koda. Međutim, on se koristio od strane drugih i prouzrokovao manju ili veću štetu. Ja sam ga lično koristio za dobijanje besplatnog interneta i možda trenutaka kada je trebalo da isprobam, jel te virus, ili kako probate virus, kako puštate virus u produkciju. Jedan zanimljiv način je da se prijavite po ženskim imenom na nekakav chat, sad pravite se da nemate pojma o računarima i kada vas udvarač zamoli za sliku, vi pošaljete kobujagi slobodnu neku vašu sliku koja se zapravo završava s ekstenzijom .jpg.space.exe, koji je u pitanju virus, tako da isprobate zapravo da vidite kako to sve radi. Elem, to je sve bilo okej do onog trenutka kada sam držao nekakav bio upitan za intervju od strane jednog američkog magazina, te su me odmah u startu pitali kako ja vidim uopšte domet tog mog koda, jel tako? Zašto sam ga napisao? Zašto, da li uopšte razumem, da li on, kakvog efekta on ima?
Moj odgovor je tada bio mladalački, onako i naivan dosta, u fazonu niko ne može meni da zabrani da učim, to je jedna od fundamentalnih sloboda koja nam je data i tako dalje. No i tada sam znao, kao i sada, da to zapravo nije odgovor na to pitanje. I da to zapravo predstavlja samo izbjegavanje tog odgovora. E sad, očigledno vidite da već imamo neka pitanja koja su tu važna vezano za razvojem softvera. Sad ovo možda ovako zvuči, možda malo i apstraktno, ovo sve o čemu pričam. No, hajde da se vratimo na razvoj softvera kakav je danas. Šta se danas dešava? Razvoj softvera u posljednjih 10-15 godina, kako ga znamo, je prosto eksplodirao. Softver se nalazi svuda. Gotovo svaka firma će na neki način imati nekakvo, da kažem, softversko delenje, odnosno bavit će se softverom. Neće biti primarna delatnost te firme, no na neki način će verovatno morati da ima, koristi, menja, pravi softver za svoje potrebe. To je, da kažem, sasvim jasno. Problem je što tih 10-15 posljednjih godina je hiperubrzano. Rast softvera uopšte u industriji je prevelik. Ne postoji uopšte broj uređaja na kojima se nalazi softver, je premašuje broj ljudi na planeti. Što si u tome što je ceo taj softver napisan bez ikakvih etičkih smernica. Šta više, ljudi koji su pisali taj softver i pišu i koji odlučuju zapravo o tome šta će biti u tom kodu, u tim programima i koji zapravo na taj način odlučuju kako će taj softver uticati na naše živote, također nikad u životu nisu prošli ni jedan kurs etike. Naravno, mi ljudi imamo nekako, da kažem, pojam o tome šta je moral, šta je ispravno, šta nije. Postavljamo sami sebi ta pitanja, imamo te takve dileme tokom svog života. Međutim, kao i sa telom, ako ga ne vežbate, jel te, neće biti snažno. Tako i ova pitanja, ukoliko ne pokušamo da damo odgovor, ostaće samo pitanje. Problem, dakle, u toj našoj industriji je rast. Problem je to što broj starih, da kažem, iskusnih kolega je dosta manji u odnosu na nove, te ne postoji mogućnost da se uopšte ni prenese to znanje, ni da kažem, znanje. Možemo da napravimo mali eksperiment. Ako pogledate osobu sa leve strane, ako imate, ako pogledate osobu sa desne strane, jedna od te dve osobe će imati manje od 5 godina iskustva. Zapravo, pokazuje se prema nekim istraživanjima da svakih 5 godina se broj programera duplira. I naravno, svima njima je, jel te, pitanje etike sigurno na nekom posljednjem mjestu. E sad, ovo sad sve zvuči kao ja pričam neku priču, nego da vidimo da li zaista postoje neki slučajevi koji su, da kažem, upitni na nekoj granici, toj sivoj granici, koja je, da kažem, upitna i koja može direktno da utiče na naše živote. Pogledajmo ovaj slučaj ovdje. Ovdje u pitanju jedan softver koji se koristi od 2003. godine. U pitanju je softver namenjen nekakvoj medicinskoj ustanovi koji koriste lekari, koji koriste farmaceuti, apotekari itd. Šta se ovdje dešava? Dete dolazi, tinejdžer dolazi kod ovoga kod doktora i on mu određuje dijagnozu da je potrebno, odnosno, 5 mg tog leka po kilogramu telesne težine i to je ta doza prepisanog leka. Kompjuter na ovoj stranici ovdje izračunava, odnosno taj softver izračunava zapravo koliko je ukupna količina leka koje dete treba da primi i to je, znači, 193 mg. Međutim, naravno, ne postoji tableta koja odgovara tačno toj vrednosti i softver određuje prvu sljedeću tabletu koja postoji, to je tableta od 160 mg i to je to. Lekar kaže fine, to je ok, terapija za dete i pušta nalog. Na drugom mjestu u sistemu se dešava sljedeće. Farmaceut dobija ovakvu jednu notifikaciju koja kaže da nešto treba da obrati pažnju. Naime, softver ima ugrađene nekakvu detekciju, potencijalno onako warning, jel te, koja kaže da ukoliko je razlika između propisane, odnosno željene količine leka i onoga što se zaista propisano veća od 5%, kao što jeste u ovom slučaju 17%, on mora da kontaktira lekara. Dakle, postoji već nekakva sigurnosna procedura u sistemu. Za sada sve izgleda kako treba. Dakle, to se i dešava. Farmaceut zove lekara, lekar odgovara da 160 mg je korektna doza, molim te, pusti, izdaj recept. Ok.
šta radi apotekar, dolazi ponovo na ovaj stranicu, hoće da napiše, da otkuca novi, da pusti novi recept, otkuca 160 mg kao što mu je ovaj lekar rekao i ono, dan mu je verovatno ima puno drugih posla, klikne OK i sve ide dalje. Da li vidite grešku? E sad, greška je zato što je on ovde otkucao 160 mg po kilogramu. Dakle, on je ukupnu dozu koju je trebalo dete da primi, dnevnu dozu, on je nju otkucao ovde u ovom polju za dozu, jel tako? I koja se množi sa brojem kilograma deteta, što znači da je detetu sada upravo prepisano, tom tinejdžeru, 38 takvih tableta dnevno da pije. Na ovom ekranu nema nikakvih drugih... To sve piše ovde, da, nekim sitnim slovima, međutim, jel te, on je to otkucao ono što mu je doktor rekao, 160, vidi sve korektno, pušta dalje. Istini za volju, apotekarka je dobila nekakvu ovakvu notifikaciju, međutim, ispostavlja se da mlada je, da kažem, ove stvari se dešavaju često, ne naravno u ovoj razmeri, ali dešava se često da nastane takav nekakav informacija i on odlučuje se, kao da ne ispadne, jel te, glupo u društvu, odlučuje se da prihvati ovaj recept. I dete zaista dobije 38 tableta koje zbunjena majka mu daje i ona upada u nekakav šok i tako dalje, preživjela je, sva sreća, no ostalo je upitno kako se to desilo. Kada su istraživali ovaj slučaj, zaključak je bio da je ovde softver pogrešio, odnosno oni koji su pravili softver. Kao što vidite, greška, odnosno uopšte, ceo ovaj tok je vrlo bio onako sneaky, vrlo je prepreden. Postoje, znači softver, vidite da je tu neko razmišljao o nekim granicama 5%, 17%, postojale su informacije na ekranu, postoje na kraju čak i ovaj, da kažem, poslednji ovaj alert na kraju koji se pojavljivo. Međutim, i dalje je softver dozvolio da nastane greška. I zaključak tog istraživanja ovog slučaja je bio taj da jeste softver napravio takvu neku grešku. Da on nije bio prilagođen načinu komunikacije i rada u toj organizaciji. E sada zamislite da ste vi pisali ovaj softver. Kada biste vi uočili ovakvu grešku? Odnosno, da li uopšte razmišljate možda, pogotovo kad je u pitanju softver koji se tiče tuđih života? Sad ovako, nije da tamo neko ne razmišlja uopšte o etičkim standardima i etičkim pitanjima u softverskom inženjerstvu. Naime, još od početka, tamo negde, recimo, Drugog svjetskog rata, uočava se da će tehnologija eksponencijalno se razvijati, jel tako? Mislim, bačene su i, da kažem, te bombe na Japan, koji su isto, da kažem, već neki, da kažem, začetak razmišljanja na tu temu. 1931. godine nazisti prave nekakvu statističku analizu koja je čak bila javno objavljena i koriste nekakve informacije kako bi što lakše transportovale hiljade i hiljade Jevreja iz jednog logora u drugi. Većina je, naravno, nažalost, ubijena. IBM odlučuje da im pravi mašinu sa onim punch karticama koje zapravo njima pomaže izuzetno u toj priči. 2003. godine, Terak 25. Reč je o mašini isto koja se koristi u medicini za lečenje raka, tako što emituje, jel te, ono radioaktivno zračenje. Jasno je da ono mora bude dozirano vrlo precizno. Dešava se da ta mašina emituje 100 puta više zračenja nego što je potrebno i time ubija ljude. Kad se analizirao taj slučaj, šta se pokazalo? Pokazalo se da softverski taj program, inženjer, ako možemo ga tako nazvati, piše kod, ni u jednom trenutku nije radio nikakvu analizu sistema, nikada nije pre toga radio na real-time sistemima, koristio je kod postojećih mašina koje su bile tu prethodnih verzija, koje nisu odgovarale ovoj novoj mašini i jednostavno je to pušteno, da kažemo, da se koristi. Dakle, postoji neko, da kažem, ko se bavi uopšte, koji razmišlja. Postojali su slučajevi koji su bili moralne dileme, neki sa ovakvim ili onakvim posljedicama, težim ili manje teškim. Američka asocijacija, ova ACM, je 1997. godine izdala ovakav jedan kod, etički kod za softverske programere. To je zapravo verzija 3.2, recimo. Znači, ovo je već treća revizija takvog nekog koda, izlazi 1997. godine, ponavljam. I on je vrlo zanimljiv.
možete ga naći isto na internetu. Međutim, on je napisan vrlo, vrlo liči način kako je napisan na jedan, na drugi nekakav ovaj kod koji su izdali američki asocijacija američkih psihologa. Počinje sa nekakvim uvodom i sledi sa nekim 8 kategorija, gde je svaka kategorija opisana u 10 stavki, koje su tipa rečenica dve koje bi trebalo ispratiti ukoliko želimo da poštujemo ovakav nekakav kod. Ono što je sad tu zanimljivo da taj kod, odnosno ovaj etički kod koji je ta ACM organizacija napravila, nije lepo ostario. Način, 97. godina, ponavljam, način kako su oni tada mislili da će se softver razvijati ili kako su oni tada mislili da će softver zapravo, razvoj softvera izgledati, ne odgovara onome kako se danas razvija softver. Čak prva kategorija iz tog etičkog koda, kodeksa, je puna nekakvih stvari koje ja mislim da nijedan softverski proizvod danas nema. Softverski razvoj nema, podvukao sam ih žutim. Očekuje se da taj kod bude super dokumentovan, da nema greške, da se izda na vreme, da imate sve requirements, da vam je dokumentacija tu, da zadovoljava, da employer, znači zaposleni, firma, klijent i user na kraju, svi daju, da kažem, nekakvu potvrdu da vaš kod radi. Danas nema softverskog koda koji ispunjava, mi bi već na ovoj prvoj staciji pali. Ako se slučajno nađe neko da ne pada na ovoj prvoj toj kategoriji, pogledajte ostale, sigurno ćete naći da ne prolazite takav kod. No kako bilo, bitno je da je taj kod u to vreme postojao. Međutim, nažalost, startupe koji su tada nastajali, koji danas vidimo kao te velike LTE firme koji imaju svoje proizvode, njih je ta etička strana softverskog inženjerstva najmanje zanimala. Hajde da pogledamo par slučajeva koji su onako baš upitni. Facebook 2012. godine, jer naravno kad pričamo o etici, kako da ne spomenemo Facebook, jel da? Facebook 2012. godine. Tada mislim da je prvi put onako izašao s nečim što je pokazalo čime zapravo želi da se bavi. Januar ove godine oni prave istraživanje. Uključuju 700.000 slučajno izabranih korisnika. Šta rade? Dele te korisnike na dve grupe. Jednu srećnu, drugu, da kažemo, tužnu grupu. I tada odlučuju da im menjaju feed. Feed je dakle spisak, odnosno skup nekakvih onih postova vaših prijatelja. Znači svako ima nešto različito. Međutim, oni menjaju na takav način da u ovoj srećnoj grupi te poruke koje se pojavljaju bit će srećnije, a tužnijoj ili toj, da kažemo, nesrećnoj grupi, poruke koje se pojavljaju bit će, da kažem, nesrećne. Jel' tako? Istraživanje traje nedelju dana i to je možda jedno od najvećih istraživanja tog tipa koje uopšte postoji, 700.000 ljudi, jel' tako? Nije mali uzorak. Šta su zaključili? Prva stvar koju su zaključili je da svih 700.000, bez obzira u kojoj su grupi, su više učestvovali i više su komunicirali sa Facebookom, više su ostavljali poruka. Dakle, oni su mogli na taj način da engage-uju te ljude, da više komuniciraju sa Facebookom, čime sami sebi povećavaju vrednost. Jer tako, vrednost Facebooka su korisnici u kraju krajeva, izvorna vrednost. Dalje, druga stvar koja je možda važnija je da su uspeli da time rade manipulaciju emotivnog stanja. Naime, ovi grupa, srećnija grupa, je više postovala poruka, međutim, te poruke su bile srećnije. Samim tim što su oni dobijali srećnije, da kažem, materijal, i oni su emitovali srećnije poruke. Isto važi za ovu nesrećnu grupu, oni su emitovali i pisali nesrećnije stvari, tužnije. Da se naježiš. Elem. Međutim, ovo istraživanje je legalno i ispravno. Znači, ovde oni nisu povredili nikakav zakon. Međutim, korisnici nisu uopšte imali ideju da se nalaze u nekakvom istraživanju. Drugo, nisu imali informaciju da je taj njihov feed promenjen. Dalje, nisu imali informaciju kada su se prijavljivali uopšte na Facebook da će ikada u tamu Transfolk Edition ikada učestvovati u nekakvom eksperimentu. Zanimljivo da reč research te godine u tom trenutku nije postojala u njihovim terms and conditions, tek se pojavila u recimo martu ili aprilu te godine. Tako da oni nisu povredili zakon, međutim, jesu povredili nešto. To je ono čemu mi sad ovde pričamo. Dalje, Facebook je uradio tada još jednu stvar. Pozvao je takođe akademike da učestvuju u ovom istraživanju, pošto je delovalo, jel te, vrlo logično pozvati. Međutim, svi su odbili, zato što su rekli ne, ovo nije način kako se radi eksperiment ovog tipa.
I takođe još su uputili kritiku na neki algoritam LIVWC2007, jel te, to je tako cool znati, koji je služio za određivanje sentimenta tih poruka, koji im prosto tehnički nije korektan. Facebookov odgovor na sve ovo je bilo jedan od njihova dva odgovora. Mi ovo radimo zarad poboljšanja Facebooka, poboljšanja, mi imamo kontrolu svega i tako dalje. To je zarad ono, svega tamo boljeg. Drugi odgovor njihov standardni je, pa to mi nismo znali. Ovaj eksperiment je završen tada, no pitanje je da li je zapravo završen. Druga stvar koju sam izdvojio je Instagram i vezan je opet takođe sa ova tema koja je zapravo aktualna ovih dana, pošto se pojavila ova bivši zaposlenik Facebooka i iznela podatke o njima. Naime, šta se dešava? Sada 2019. pošto jel te su, osladilo im se da drže te research, da drže ta istraživanje, prave interno istraživanje o efektu Instagrama na tinejdžere. Zaključak takvog istraživanja je sledeći. 30% tinejdžera na neki način, da kažem, optužuje ili ukazuje da je Instagram razlog zašto se ne osjećaju dobro. 30%. Od toga 13%, na primjer, posto UK ili 6% dece u Americi imaju samoubilačke misli koje su direktno povezane sa korišćenjem Instagrama. To znači, dakle, da mi u našim džepovima imamo aplikaciju i koristimo je, koja trećinu tamo nekih tinejdžera čini nesrećnim, mizernim. Facebook je odlučio da ove rezultate naravno ne prikaže, bilo je u pitanju interno istraživanje. Oni su sada došli na videlo kada su se, da kažem, prokrijumčarili iz Facebooka i pustili tamo. Zanimljivo je, dakle, ovde upravo to da, o čemu ćemo isto malo kasnije pričati, o tome kako i mi na neki način, odnosno trebali bi možda postavimo pitanje, da li mi tranzitivno takođe utičemo i dozvoljavamo Facebooku, odnosno Instagramu, da utiče na takav način na tu decu. Naravno, nije Facebook jedini. Skoro svaka firma je prešla taj Rubikon u jednom trenutku koju znamo. Pa hajde prođemo redom. Uberovi inženjeri su odlučili u jednom trenutku da naprave Grayball aplikaciju koja će koristiti kreditne kartice, detekciju mobilnih telefona i tako dalje da bi prepoznali organe reda, da bi ih izbjegavala, da ne bi naplaćivali kazne. Sad zamislite, vi sedite jednog dana na poslu i dobijete u Jira task, upiši broj kreditne kartice u bazu jer će nam trebati. Kao, da li se u tom trenutku pali nekome lampica, da li je to ok uraditi? Facebook takođe radi nešto što, i ne samo on, zove se nenamerna okrutnost algoritma. Year in review je zamišljeno kao nekakav summary vaše godine gde vam se pojavljuje neprestano nekakva algoritamski izabrana fotografija nekog srećnog trenutka koji, jel te, tamo neki njihov algoritam prepoznaje. Što je sve u redu dok god taj osoba koja se pojavljuje ili ta fotografija vas ne podseća na nešto što vam je emotivno teško, osoba koja vas ostavila. Ili, na primjer, dete koje vam je umrlo te godine, što se zapravo i dešava i desilo, i tu porodicu konkretno je neprestano podsećalo da je to jedan sjajan trenutak, onako sjajan moment vaše godine jer je vaše dete preminulo, nažalost. O čemu je reč? Naročito interesantno je to ovih dana upravo zato što u svim algoritmima koji se bave velikim podacima, ono što oni nazivaju statističkom greškom ili false positives, to nije statistička greška, to su živi ljudi tamo negde. Znači, ne možemo da ih posmatramo kao oni su specijalni slučaj i da ih gurnemo sa strane. Volkswagen pre par godina odlučuje da tvikuje svoj softver, tako da kada se testira, sve izgleda kako treba, kada se vozilo pusti na drum, znači da krene da se koristi, ono emituje 40 puta više ovoga štetnog zračenja. Uber, naravno, isto jedan vrlo sivi, da kažem, siva firma, pravi nekakav god view gde možete da pratite korisnike nakon što izađu iz vašeg vozila. Šetaju se po tamo nekoj Google mapi. Tesla isto zanimljiva. Oni na početku kada su počeli da reklamiraju svoje vozila, ne znam da li tako sada, ona su bila označena kao neka u nekoj kategoriji 2, koja zapravo znači pomoć pri vožnji, a ne autopilot. Da li vi onda imate pravo da reklamirate agresivno i da je to autopilot? Ne, nije, zato što očekuje od vas, vozača, možete vi da pustite volan, ali morate biti koncentrisani i fokusirani na vožnju. Tesla to nije radio i onda je došlo do toga da je poginuli ljudi koji su prvi koristili. Ne znam kako je sada stanje.
Zenfice je jako interesantna firma po mnogo čemu, takvim nekim skandalima. Da kažem, jedna od interesantnijih stvari je da su svi zaposleni trebali da preslušaju 52 sata kursa o etici. Naravno, softverski neki inženjer je došao i napravio je plugin za Chrome koji je preslušao, da kažem, za njih svih tih 52 sati tog kursa. Oni su bili posle, silne neke kazne su dobili za razne stvari. Flickr, Google Photos, na početku je prepoznavao pripadnike crne kože i deklarisao ih je kao gorile, majmune. Apple, naravno, znate, usporavao je svoje starije uređaje. Facebook, opet, učestvovao je u genocidu, ukratko. Predstavljao je bukvalno radio preko koga je jedno afričko pleme emitovalo je uputstva za masakr drugog pripadnika drugog plemena. I ovi su, naravno, pisali, izvali i rekli da ugasite ovaj radio, prestanite samo da ovaj emituje to. Nije okej. Okay. Ništa se nije desilo, osim što su, naravno, genocid se desio, jel te? Nakon toga par godina, tim iz Facebooka, koji se bavi inače analizom i uopšte šta se dešava na mreži, je rekao da se uspavao na tom slučaju. Google Earth je također da li ono zazire u vašu privatnost time što vidite šta se sve nalazi u vašem dvorištu. Microsoft isto ima puno svojih izleta isto u ovu zonu. Recimo HoloLens je dobar primjer koji se reklamira na sve moguće načine, kao u medicini, u daljinskom učenju i tako dalje, no naravno glavni klijent je vojska. AT&T isto specifičan, ali to verovatno važi za druge firme, zato što su oni prosto izgradili jednu sobu u tom svom nekom kompleksu gde je celokupni internet prolazio. Znači, prolazili su svi, ne znam, ceo saobraćaj je bio u toj sobi i mogli su da posmatra šta se dešava, da rade analizu. Šurovali su sa NSA. I to isto nije okej. Okay. Boeing, ovo ako uspete da nađete, da ne dužim, uradili su isto vrlo zanimljiv slučaj. O čemu je reč? Prave novu verziju aviona. Odlučio se da podignu motore malo više i malo bliže ovome nosu aviona i pošto ne žele da testiraju, da puste avion da se testira kroz kompletni onaj test koji košta i traje, oni odlučuju da to reše softverskim zakrpom postojećeg sistema. Šta se dešava? Prvi avion poleti, bam, padne, poginuli su ljudi. Zaključak, sigurno je pilot pogrešio, ajmo napravimo im ipak zakrpu za softver. Izdaju novu zakrpu, novi avion poleti, šta se desilo, leti, padne, poginuli su ljudi, oni rekli, sigurno je pilot kriv, ajmo opet da napravimo zakrpu za sistem. Tu su, hvala Bogu, stali. Google Ads, na primjer, isto također, ako prepozna da je vaše ime više odgovara tamnoputoj ženi, ono daje 25% više reklama koje impliciraju da imate problema sa zakonom. Zanimljivo. I Google pretraga možda sama po sebi je isto upitna, jer velika je moć u toj pretrazi, jel tako, i u tom algoritmu koji Google koristi. Kako mi znamo uopšte da li imamo informaciju kako on radi? To nije javna informacija. I kako, da li znamo ko to šta filtrira i šta ne radi? Znači, samim korišćenjem tog Google-a mi mu dajemo veliku vrednost i dozvoljavamo zapravo da, a nemamo informaciju o tome, o njihovom načinu korišćenja i pravljanja tog softvera. Dalje, nisu samo firme, mnoge firme su, znači ovo su samo onako neki slučajevi koji su, da kažem, onako bili, teško reći, zanimljivi, ali lep primjer. Međutim, pojavljuju se nekakvi obrasci u programiranju koji primećujem, koje se pojavljuju znači, na mnogim projektima. Izdvojio bih, na primjer, zavisnost u dizajnu. Da li onaj infinite scroll koji imamo na telefonima, da li on neophodan, da li on mora da ima? Zašto ga ja ne bih isključio ako se zna da on služi da te privuče i da ti drži tvoju pažnju? On troši naše vreme, najskuplji resurs koji imamo. Zašto aplikacije nisu napravljene tako, recimo, da za decu nemaju uopšte taj infinite scroll, na primjer? Isto također nešto se zove dark UX paterni, kada vas program tera da radite nešto što ne želite, da platite ili da ne možete se unsubscribe-ujete i tako dalje. To je zapravo suprotno do onoga što softver treba da bude. Ovdje bih izdvojio možda ovu algoritamsku naklonost. To je ono što smo već pričali. Dakle, kad god imamo velike podatke, kao što danas imamo softvere koji barataju velikim podacima i koji imaju razne machine learning algoritme i tako dalje, ne možemo da posmatramo false positives kao nekakav slučaj sa strane, kao nekakvu matematičku grešku. Nije, to su živi ljudi. Naprimjer, novozelandski onaj skener za pasoše nije prepoznavao ljude koji imaju kose oči.
kome bi to palo na pamet, jel tako? Ovaj, target, sistem lanaca u Americi, hoće da targetira buduće majke, šalje neke kupone non stop onim mailovima za decu, kao za bebi i tako dalje. Time pogađa žene koje ne mogu da imaju decu i ne osjećaju se dobro kad to dobiju. Naravno, target odgovara, ups, pa mi nismo baš njih hteli da, mi smo hteli da targetiramo one koji mogu. Pa da, i kako su rešili problem? Pa umjesto dva kupona za majke, jedan je bio za majke, drugi je bio, ne znam, za deterđent. Dakle, nisu zapravo to rešili do kraja. No dobro, ovo su neke stvari koje su na strani, da kažem, onoga, oni koji proizvode softver. Ali ne mogu da ne pričam o tome da se ne zapitam i mi, pošto mi sada smo korisnici tog softvera i svi jesmo korisnici softvera, kolika je naša uloga u svemu tome, je li tako? I tri neke stavke. Zamislite da imate nekakvu platformu na kojoj svako nešto može da piše. Da li je moderirate ili dozvoljavate da zaista svako može da piše? Takođe, privatnost podataka. Da li bi dozvolili nekoj trećoj strani da ima pristup vašim fotografijama i vašim mailovima zarad toga da se uhvati nekakav seksualni predator ili šta god? Vi bi, recimo, u tom trenutku osjećam, sigurno svi kažu, ma da, hoćemo, mislim, slobodno pogledaj. Međutim, šta je to problem? Problem je što ta strana koja gleda, mi nemamo poverenje. Zato što se pokazalo već da takva neka firma do sada ima nekakvu istoriju lošeg i sumljivih ponašanja, plus nemamo transparentnu informaciju šta one rade s podacima, kakve njima namere itd. I poslednja stvar, to je ovo ovde, tranzitivna podrška. Da li mi kao korisnici, primjer tog Instagrama, da li mi podržavamo da on, da li mi time štetimo, da li smo mi odgovorni da time štetimo 30% tinejdžera? Jer da, možete vi reći, ja, pa ja postujem samo hranu, mačke, ne znam, sunce, zalazak sunca. To je tačno, ali vi dajete vrednost Facebooku, odnosno vi dajete vrednost toj aplikaciji. Bez vas ta aplikacija se neće koristiti od strane te dece. Dobro, nego se vratimo mi na razvoj softvera. Racionalnost je precenjena. Naime, dosta je lako napraviti nekakve razumne korake, razumne testove, zaključke po kojima možemo da kažemo, takav nekakav test možemo da primenimo na neki slučaj da dobijemo odgovor. Mi programeri to mnogo volimo. Mi volimo algoritme, mi volimo racionalno razmišljanje od tačke A do tačke B. Želimo jedan ulaz, jedan izlaz, jel tako? To su zapravo konvergentna pitanja, jel tako? Oni imaju jedan izlaz i želimo da nam sve bude jasno. Želimo da imamo odgovor na sve. Međutim, ova pitanja etike nisu takva. One su divergentna pitanja. Ona daju više odgovora. Šta više, ti odgovori se menjaju tokom vremena, kako se menja stanje stvari, kako se menja svet oko nas. I ova rečenica stoji u svim ovim izdanjima američkog ovog koda, nije američkog, ali da kažem, oni su izdali, koda, etičkog koda. Da taj kod koji sam vam pokazao tada iz 97. godine nije algoritam. On je samo početak nečega što treba da počnemo da usvajamo. Imao sam prilike za potrebu ove prezentacije da pogledam nekakve etičke kodove koje su na netu domaćih firmi. Rečnik i način kako su napisani nije to ovo što treba da bude. Taj kod koji sam pomenuo iz 97. godine, na njemu se naravno i dalje radilo. Poslednja verzija je iz 2018. godine i to je verzija koju možete naći na sajtu i to je trenutno aktualna verzija. Ona je promenjena takav način da odgovara kakav je softver razvoja danas. Ovde sam izdvojio neke stavke direktno iz tog, ovo kako se zove, etičkog koda. Zanimljiva je promjena isto jezika, mnogo je bitno kako kažemo neke stvari. Dok se 97. godine dosta toga zahtevalo, ovde se insistira na tome da se trudimo da stvari idu bolje. I ovaj kod zaista nalazim da je korektan, da on zaista dosta lepo održava i može da se koristi upravo za kao nekakva početak toga da vi uvrstite tako nešto u vaš softverski razvoj. Šta to može da bude? To može za početak da bude nekakav fajl koji se nalazi u vašem repu, gde vi pišete takva neka pitanja i uopšte dileme za tako nešto. Dileme koje su vezane u pitanju etike. Naime, nije da se mi programeri probudimo jednog dana i kažemo, e, slušaj, ja baš danas hoću da učinim nešto moralno loše, nekako, evo, pada kiša. Ne, stvari se dešavaju nekako jedna za drugom. Recimo, probudite se jednog dana u Jira, imate task, hajde izračunaj kao nađi nam tvoju lokaciju u odnosu na access point. I ti kažeš, strava, ovo je odlično, neki lep tehnički task, ajmo mi to da nađemo, super.
Sutra ti kažu, e, ali access point se pomera u kući, kao, ajde sad malo tu promeni kod. Ti kao, pa kao, kad se meni access point u kući, kad vi pomerate Wi-Fi, mislim, stoji na jednom mjestu. Ali kao, dobro, okej, okay, kao, zanimljiv task, idemo dalje. Treći dan dođe novi Jira task, kaže, e, ali, ovaj, ajde sad stavite to sve na mapu. I kao, u jednom trenutku treba se zapitaš, čekaj, ali ja možda zapravo jurim tuđi telefon ili nekog čoveka, zarad čega? Jel tako? Elem, dakle, da ponovim, mi programeri ne budimo se i ne želimo to da radimo, jel tako? Nije nam to ultimativni cilj. Smatram da svi zapravo i želimo da na neki način doprinesemo boljitku, jel te, sveta. Međutim, dešava se to da mi ne postavljamo pitanja. I zapravo ideja da dostignemo takav nekakav mentalni mentalni model koji će nas naterati da postavljamo, ali da dajemo odgovore na pitanje, a ne da se pravimo da ona ne postoje ili da su i da ih ignorišemo. Jer zapravo postavljanje pitanja zahteva ove dve vrline softverskih inženjera, znači hrabrost i integritet. I nama softverskim inženjerima je data moć. Nama je data velika moć da mi pravimo softver koji menja svet, on utiče na ljude, utiče na nas. Trebalo bi da čini, da poboljšava našu stvarnost. I to je velika moć. Međutim, uz tu moć dolazi i velika odgovornost. Mi smo dužni da prihvatimo i jedno i drugo. I dužni smo da kao softverski inženjeri stvaramo proizvode koji su ispravni. Toliko. Ja sam Igor. Hvala. Pitanja? Sjajno predavanje, hvala puno. Bilo bi sjajno da tu svi ovi što su napravili društvene mreže čuju tvoje predavanje, ali ja mislim da etika što se tiče Facebooka i Instagrama nikad nije postojala. I mislim da je to cilj toga bila jedna psihološka mašina, definitivno, i mislim da oni to dan danas rade. Što se tiče iPhone-a, čitala sam negdje, nemam ga, ne znam sad, kad se update-uje nešto u iPhone-u, oni imaju pravo da čitaju vaše poruke i da gledaju vaše slike, ako to niste znali. Dakle, ja mislim da tu ne postoji etika uopšte. Kako sad to njima preneti, znate, vi ste odgovorni kad oni nisu u samom početku bili apsolutno odgovorni. Ja mislim da te odgovornosti uopšte nema. A mislim da i ljudi kao useri još više pojačavaju tu neodgovornost. Pogotovo Instagram. Zašto se deca slikaju sada na Instagramu? 15 godina. Naprimjer, moja bratanica, ona samo slika. I sa 16, i kad je punoletna. Mi, znači, stariji ljudi, zapravo oni koji su kreirali to, oni imaju odgovornost. E sad, deca imaju problem. Moje pitanje je kako sad to rešiti? Ogroman problem. Hvala još jednom. Hvala. To je to pitanje. Na to pitanje nemam odgovor. Možda mi prebaciš, molim te, samo na slajd. Smatram da trebamo da krenemo da pričamo o tome. Zapravo, upravo zato što softverski inženjera ima sve više, jel tako? Da kažem, svako malo je danas nekakav programer, ako mogu tako da kažem. Dužnost je da neki način prođe kroz to i da krene da postavlja, da oni zapravo budu inicijatori toga da se krene da se postavljaju pitanja. Znači, da krenemo da pričamo o tome što više. Mi nećemo danas možda promijeniti to. Vi nećete danas obrazati Instagram, na primjer. Čekam vas. ali hajde da krenemo da pričamo, hajde uopšte da počnemo da kontamo tu vrednost i moć koju mi dajemo prosto i predajemo nekome tamo u ruke. I da zahtevamo da vidimo tih firmi, da ne pričanjem, to je možda odavde malo teže, ali eto, dešava se, da kažem, i u drugim zemljama, da zahtevamo od firmi da vidimo koje su njihove namere, šta radi s podacima i tako dalje. Non stop se dešavaju ovakve stvari i slučajevi. Znači, kad sam krenuo da istražujem, bukvalno jednom godišnje ima toliko slučajeva da ne mogu stanu na jedan slajd. Tako da što više pričamo o tome i dižemo svest i dolazimo na taj moralni nivo da i postavljamo pitanje i trudimo se dajemo odgovore. I budemo svesni da ti odgovori se promjenljivi, da možda nismo dali najbolji odgovor. Ali ok, trudimo se da ih dajemo. Izvoli. Ja se čuje. Sad, mislim, negdje se možda nastavlja na priču, ali ja imam jednog drugara koji je ekstremno dobar tehnički
I sad, naravno, obzirom na to da u njegovoj porodici roditelji jeli veruju u njegovim tehničkim sposobnostima, ima dva mlađa brata. Ono što su oni od njega tražili jeste bilo da on instalira aplikaciju na njihovim telefonima u kojoj će oni moći da prate šta njih dvojica rade na internetu. I sad, sa jedne strane, mislim što se mene tiče, meni to nije okej, okay, obzirom na to da oni treba da imaju slobodu i da, naravno, svi verujemo da vaspitanje i sve stvari ponašanja što se tiču idu od porodice, ali sa druge strane, opet, to jeste jedan od načina kako oni mogu da budu upućeni u to što će njima deca prećutati ili kad već, mislim, koji su tu uticaji. Ono što bih isto htela da kažem jeste da, ne znam da li ste to bio upućeni u to, da je, mislim, u Engleskoj prošle ili preprošle godine, nemojte me držati za reč, izašao zakon koji zapravo zabranjuje da se na Instagramu ili Facebooku prikazuju sadržaj koji mogu za tinejdžerke da prikazuju neke sadržaje koji nisu prikladni, što se tiču i body imidža i ponašanja generalno, tako da se te neke stvari pričaju se o njima. A možda evo i treća stvar koju bih pitala, da li znate nešto o tome što su mene pitali ljudi, obzirom da sam ja u oblasti veštačke inteligencije, jeste šta kada taj kod koji se napiše, program, kako god, nauči do nekog nivoa. Znači on će dalje da zaključuje, uči sam. Tako je, da. On se proda. I čija je odgovornost ako takav algoritam napravi neki problem, ubije nekoga ili već, mislim, ok, ne idemo u krajnosti, ali bilo šta, čija je odgovornost to sa pravne strane? To su mene pitali pravnici i to je nešto što, mislim, jeste pitanje. Ajde, krenemo te treće stavke. Naime, Microsoft je neke tamo godine pustio nekog svog chatbota koji se zvao Tay, kako god. I pustio ga baš na Twitter i radio je tako da korisnici interakuju s njim i uče ga. On je za 24 sata počeo da emituje takve grozote da je to strašno. Ja mislim da ga neko putio na 4chan i to je bilo to. On je počeo da emituje, oni su ga isključili posle 24 sata. Dakle, odgovornost i kada god se priča o tim mašinskom učenju, samo spominju kako ti setovi algoritama nisu, kako su oni super balansirani, kako nisu, da kažem, biased. Međutim, to nikad nije tačno. Te skupove podataka priprema čovek i neki ljudi pripremaju. I to je ono čemu se sada sve više isto priča i govori se o tome da takvi algoritmi nikada nisu skroz, onako da kažem, matematički ispravni i tačni. Dakle, o tome moramo pričati. Druga stvar... Da, za Britaniju, tako je. Tako je, znači dešavaju se stvari, na primjer, trebalo je da postane nekakav Instagram for kids, na primjer. I ja, hvala Bogu, nisu ga napravili. I mislim da je jedan od razloga, upravo jedno od ovih istraživanja, nigde to nisam pročitao, to je moja ideja. Da, oni naravno žele to da što više ljudi utiču i naravno, ja kapiram da se javlja reakcija i zbog reakcije ljudi oni su primorani da menjaju stvari. Znači, primorani su da menjaju da bi se na neki način nama možda dodvorili, možda i ne. Ne znam, to je na nama da odredimo. Jel' tako? Jesmo mi zadovoljni sa tim što su oni uradili. Tako da, svaka tako je naravno za pohvalu, svako tako nešto da se desi, no ne smemo da spustimo gard. Ne smemo sada da kažemo, oni su strava, oni su to uradili. Ne, okej, oni su uradili, to je super. Zapravo, ja mislim da ih je tu naterala država. Nisu oni sami došli i rekli u celom Instagramu, sad će biti tako. A prva stvar jeste zanimljiva, ali dobro, ajde da pitamo ono kao šta su radili roditelji kada nije postojala ovih mreža i telefona. Osim što su čitali dnevnike, verovatno, deca. Pa znaš kako, ja tu nemam neki odgovor. Ja sam isto protiv toga i za razvoj poverenja da se priča o tome, znači da se priča sa detetom i u redu da ima neke svoje tajne. Tako da, to je opet za mene stvar koju neko svako od nas. I to je dobar primjer, to je baš ono primjer gdje se pokazuje ta divergentnost. Ja imam jednu ideju, ti imaš ideju, neko tamo će reći, ne, ja moram da znam. I hajde da pričamo o tome. Ne znači da si ti u pravu ili da je ona u tamo neko drugi, da nije u pravu. I upravo to, hajde da pričamo o tome. I treba nam upravo hrabrosti da naučimo da komuniciramo, da naučimo da izlažemo tu ideju i da prihvatimo isto tuđi stav. Znači, to je sve nešto što na neki način ulazi u ovo. Cela ta komunikacija i način komunikacije na kome moramo da radimo, koji je krajnji efekat, upravo to, da pokušamo damo pitanja, obuhvata sve ovo. To je to.